Ćao svima ljudi, danas radimo vlog. Prvo idemo malo do šetkom, kad pitamo kad radi ta neka banja. I to je to, da. I krećemo sad. Može da snimamo ni intro, brat. Sat je 6:30 i kaže brat idemo u banju da se kupamo. Sve za peškire dovoljno? Ne znam. Koliko? 4. Dobro. A gdje je bata? Da li radi banja u 6:30, brat? Možda, brat. Kaži odmah što se dešava. Zajebali smo se, mislimo da radi banja od 3, već je 6 ujutru, 7, ne znam. Šta si rekao sad? Banja od 3 si mislio da radi, si rekao tebe. Ustali smo u 5:30 sa idejom. Nismo ustali bre, šta? Pa mi da smo spavali. Evo! Slušajte, čekaj da stavim naopred. Ali mi nismo ni legli. E sad, šta je bilo? Mi smo pošli za banju i pitali smo čoveci od kad radi ta banja. Oni su rekli od 3 popodne. Mi krenuli na pijac. Krenuli na banju, a završili na pijac. Pa dobro, sad smo pošli na pijac. Došli na pijac, ono niko živi. Evo tek počeli. I ovdje je iza nas. Haos. Lajkujte video. Pa šta lajkujte video, tvoj plan je bio da idemo na banju u 5:30, 7:30. Ja sam rekao, idemo Ništa. Idemo ovdje, Tebra. Ovdje. Skidajte se, Tebra, idemo ovdje unutra. Pošto pijac se otvara jako sporo, idemo da vidimo sada da li se otvorio bazen. Zimski bazen. Zimski bazen, da, zimski bazen. Nisam rekao letnji, Tebra. Dobro, dosta. Ništa ne radi, tek od 10 sati 11. Baš je rekao bazen. Od 11 sati bazen, ne znam nija kako ćemo da gubimo vreme, šta će radimo. Ga izgubimo. Šta? Vremena ne se gubi dan. Se roknemo banderu. Saznali smo da radi. I ne znam zašto nismo srećni, Zato što mislimo da ipak ne radi. Pisalo bolnica, rehabilitacija. Dobro, mi smo Ali to je za hitan one slučaj. koji tamo su na mjesec dana pod ugovorom. Koji ugovor? Mi smo hitan slučaj, bre, će se prijavimo hitan slučaj i to je to. Oj! Ja se tebe da zezem lju, sam sam se zezem. Objasni gdje da ide čovjek. Dobro, ovamo pravo kad skreneš ka pravo. Halucinacija, pa da, tako se kaže. Šta pričao? Koliko ima kilometra? 26. Pa vidiš ti ove noće? A, vidiš ti koji je? I vidiš šta ima. Ebro, šta ti misliš? Šta? Koliko će da treba da tamo? Samo i pol, brate. Benzinac. Ne znam. Šta vi mislite? Pišite u komentar. Burek sa jogurt i Coca-Cola. Burek sa jogurt i Coca-Cola. Evo, pada koncentracija. Dobro, dođi mazi. Da, ali si halucinirao, brate, ti. Će bude dobro kupanje, a? A čekaj, Albert, u Sokobanju idemo. A u Sokobanju? Daš mi, smiješ se. Zašto mi nisi rekao ono, pa može idemo. Još 2 dana da smo budni. Moja faca, brate. Možda umremo. A? Ništa u komentari, ali možemo da umremo ako... Da. Ja sam gledao, a ovo, kako se zove? Ja mislim da Šta? može da umremo. Da. Ali još 2 dana da ne spavamo. Ej, evo, on umire. Pa prvi dan je, bre. Čekaj, bre. Vikal. Maraš vozi! Je, Šta je bilo te ovo? pa svi pogovorimo i kao... Zazipaš, koliko zipaš. Počela da mu se dere, bra. Šta sipaš, koliko sipaš? Što je si udario? Dani, bre! Tam su kere. Evo ga Moko, sjedi tu, boli ga banana. Stavimo pojas. Evo ga njega, ovog sad. Assalam alaikum. A fileti salamiju! Ljudi, sjebo sam prdno. sad. Ko je prdno, brate? Možda i on prdno. A daj, brate! Moko je prdno, brate. Ej! Udari ovaj kamion, brate, skreni. Svaka suza tvoja, na me je majko. Amo sad želi gilibri. Laku noć ti, još poželim svaku noć. I da li si sve ja, moj dozvoljeno.
Idemo u banju. Kako nas sprdaju ptice, brate. Ne sprdaju nas, nego ljepota tatina. Lepo možda dođemo da plivamo lagano, ocovimo. Assalamu alaikum. Idemo, stigli smo. Gdje smo stigli? Ne smijemo mnogo možda da se teremo. Da ne seru. Ipak smo mi Rom agenti. Smo sad da vidimo da li radi. 27 km. Se Ja ću vidi. ovako da skočim. Ja ću da sakrijem sad kameru malo. Ovaj možda da vidi kad... dečko, ne bude stivaš cigoligu. A, mi smo došli sa hitni slučaj. Da, apoteka, OMG. Ovo je za bolesnike, brati. A dobro, mi 30% imamo bolesti. Ali ja ću da pomerim. A kad kasnije? Uzmite nas kao pacijente. Kao hitro slučaj, jel mu možemo? Onda potpišemo da smo bolesni. Ali upišite nas kako hoćete, kao nepokretni ovo. Čekamo da se kupamo. Čekajte. Komplet odlog 1000. Cena su u dinara. Daj ti pomije. Sve? Ne uzmeš sve posebno, brati. Malo je nelogično, brati. Kompletan je 1000. Ovo je 350, 450 200. I koliko je to kad izračunamo? Hajde izvadi ovaj da računamo tebe. Ajde, 800 dinara. Ne, računajte. Šta piše? 200 Plus 450 plus 350. 1000. Isir. A pazi mi kod dobro, oni je rekli, komplet je 1000. A hoćeš ovo? Pa pljačka ovo, Vučić je Evo, plan. ako hoćeš te euro. Ok. Dobro. Ovo je moje, to je tvoje. Novi ormarići. Ti se sedi tu, čekaj. Tu da budeš miran. Evo, mi smo ušli. Ne znam, ovo meni izgleda čudno. Koji je tebi put ovdje, brate? Evo ga. 5. 6. Prvi put u životu i zadnji. Verovatno je moj zadnji. Čekaj, i meni si pišao? Ova. Pa mi smo svo vreme cringe. Idemo. Spremili se. Idemo se prvo u WC. Nije, ovo nije WC, brate. Ovdje se čuje negdje da se smeju. Evo WC. On je već u vodu ušli. Sedi mlade. Ja i Moko. Evo ga. Maki stigo. Oni se previše zadržavaju. Sad ovdje ima... Ovo je hladno. Ovdje nema niko, brate. Ima jedna žena. Ima neka žena, ja ne znam da li treba da budem ja sad tom. Idemo nazad. Ajde, šprintajte, bro. Evo sad ulazimo svi zajedno, bro. Ovdje je toplo. Evo već muva babu. Stara je ona za tebe. Stara je ona za tebe, bro. Šta kažeš ti ovo novo, Moko, jel ti se sviđa? Yeah. Izgleda neko neće da uđe, uvijek ću prvi ja. Brate. Tebra, ovo duboko. Koliko je ovo duboko, Albert? A Moko. Evo ga tamo Moko, idemo po Moko. Nije mu dobro, ti dobro? Yeah. Dobro mu je, dobro. Našao sam odakle izlazi topla voda. Sudenma. Aven nangioven. Aven tomorrow muy y que ven a brillar. Ko je? Kuka sam možda ovaj. Kurac, ko kaže da se cigani ne kupaju? Previše je toplo, prijatno. Izašli smo malo, ne valja za cijelu jamnicu. Pišite u komentare da li valja ili ne valja. Ja jednom za malo da panem u nesvijest. Da. Kaži nešto, Marcelo. Nešto. Ko više može ispod vode?
Da pijemo? Da. Ispod vodu. Do kraja. Buraz. Približi me. Buraz. Ali to ne pamet. Može. Čekaj. Do tamo. Dokle hoćeš, dokle možeš. 3, 4, sad. Kad sam mislim da pojavi se ispod njega. Sve nauče da su mu ispale, bro. Albert je pobednik te, bro. Da, pobedio je, da. Nego sam se uplašio da se mi udario. A ja sam se udario u šipku. Ja sam pobednik. On se ipak uplašio. A ja sam se udario. Ali ti se udario, tebi ide minus bod. Gledaj koliko vode izlazi, A on bro. kaže, hoću se igram, hoću se igram. A vidi ga. O, boće. Ajde, boće. Evo mi smo završili, idemo sad još već. Spava mi se, brat. Meni ne. A kada nešto bombastično. Došli u kineski restoran. Kineska prodavnica, market mini. I evo vidi. Ovo, kaže, kineski specijalitet. Šta ti je to, brate? Ovo je, brate, kaže da je najljuti čip. Ljuti čips. Ja. Sad nam još fali, brate, da mi zove nekog Bruce Lee-a. Da mi izađe odavde iza ovo. Evo je ovo. Evo, 请招闪列的入宝，哎，这